Stručnjaci iz Egipta, Irana, Bugarske i Srbije rade na konzervaciji kamena u muzeju Ponišavlja. Imajući u vidu da sam ja arheolog, ovo je jedno odlično druženje, pre svega što se družim s arhitektima, sarađujem tako da na taj neki način širim svoje znanje iz neke druge oblasti. I što sam na kurs konzervacije keramike, ali ovo je prvi put da se bavim konzervacijom kamena. We are cleaning, we first documented. Izrađujemo dokumentaciju o poreklu i stanju predmeta u kakvom su bili kada su pronađeni. Potom ih čistimo kako bi ih pripremili za restauraciju. Očekujem da će mi ove radionice dodatno pomoći u usavršavanju procesa konzervacije kamena. Upravitelj fondacije, arhitekt Aleksandar Radović, Elena Vasić-Petrović, ističe da je zbog manjeg broja stručnjaka za realizaciju projekta konzervacije kamena odabrala Muzej Ponišavlja. Veoma retko se organizuju letnje škole koje imaju upravo ovakvu temu. Srbija inače nema dovoljan broj stručnjaka koji se bave konzervacijom kamena. Jedan spomenik iz perioda otomanske vladavine i jedan stup koji je najverovatnije bio deo nekog objekta koji je datovan u rimski period i znamo pouzdano da je donesen iz Krupca. Turski spomenik je recimo pronađen ovde u dva dela, tako da smo mi sklopili ta dva dela zajedno. Sada se radi na čišćenju i nakon toga ćemo uraditi njihovo spajanje. Dakle, taj mermerni stub, na njemu ćemo samo uraditi čišćenje i celo taj proces se završava tako što oni pišu svoje izveštaje da bi budućim istraživačima ostavili, naravno, podatke o tome šta smo mi ovde radili za vreme letnje škole. Škola će trajati do 11. avgusta i deo je programa Pirotskog kulturnog leta.